Evo ga na sceni, imao je prilike da peva i prošle godine. Sada kreće sa pesmom Otac. Ovdje je njegov prijatelj, je li tako? Vi ste mu... Zet. Zet i? Brat i stric. Brat i stric. Prva sporija pesma. Da vidimo kako će se on to snaći. Da li je pevao nešto slično i prošle godine? Ne. Šamane, tako. Aha. Ajde da vidimo sada. Dok je otac bio živ, bio živ, bio živ, ostala mi uspomena. Imao je mnogo nas, kćeri i sinova, i učio decu pošteno da žive. Ponekad bi popio, kasno kući stizao, jorgan bi otkrio i suzu bi pustio i svoju decu redom ljubio. Oca rođenog i po dobru upamtite oca rođenog. Sada ima, evo, glas stiže i od Jelene. 6 pozitivnih glasova za sada ima. Praštam sve. Sada 7 i to je to. Mislim da može sad da se opusti do kraja. Što se kaže da bez tegnutosti glasnih žica pokaže šta može. Volim te, volim ja. Praštam sve. Bravo, mali, bravo. Zamolit ću te da se pridružiš meni ovde. Tokom prve pesme već si dobio 6 da, a tokom druge i 7. Poslednji glas je dao gospodin Bosanac. Marijan Amzić, 21 godina, iz Kruševca. Da. Pa vidi da ti kažem, pevao si 2 ortodoksna, narodnjaka i dobio si veliki aplauz od Jelene Karleuše. Sad tu me interesuje taj komentar. Pojmovi džiberski, mislim, masni harmonikaš i to. Izvini, Marijan, je li tako? Da. Koliko imaš godina? 21. Prvo moram da, jedna observacija ovako kratka, ti mene jako podsjećaš iz ovog ugla, odakle gde ja sedim, na Ronalda. Da, mnogi su mi to rekli, niste jedini. Ti si Ronaldo naš, da. Sladak si,
Vrlo si muzikalan. Vrlo. Hvala puno. Večeras si bio odličan. Sviđa mi se i ta tvoja leptir mašna. Hvala. Sviđa mi se i tvoj osmeh. Imaš jednu lepu, pozitivnu energiju. Ali kajiš baš ne ide. Pa znaš šta? Skinut će ga mogu posle emisije. Nemoj ti ništa da skidaš. Bio si odličan. Hvala puno. Ronaldo, ajde. Dobro. Hvala. Šta kaže tajanstveni? Odlično je pevao, pogotovo prvu pesmu ovu dok je otac bio živ, to je presudilo odmah da dam glas. Ova druga pesma je bila isto dobra, ali malo oni krajevi su bili onako, jel tako? Kruševljanin. Da. Oni malo su se krajevi ljuljali, ali nije umanjilo to opšti dobar utisak koji si ostavio, jer si ovu prvu pesmu, što kažu žargonski rečeno, razvalio. Ja ti čestitam i želim ti puno sreće u daljem. Hvala. Dobro. Viki? Kako reče ime? Marijan. Marijan. Gde si ti, Marijane, bio do sad? Bio sam u prošloj sezoni. I ispao odmah. Verovatno ja nisam bila u žiri. Ne, niste tad bili. Tako je. Ti si jedan pravi, pa i ako možemo u najpozitivnijem smislu da kažemo masni narodnjak. Ti tako mastiš te trilere, tako to dobro radiš, ja govorim iz svog ugla, meni je to bilo fenomenalno. Čak me podsjećaš u određenim... Šta Bosanac? Večeras imamo masne harmonikaše i masne pevače. Masne pevače, da. Čak me pa... A će radi hemijsko čišćenje. Čak me u nekim momentima podsjećaš na Ljubu Aličića iz Mlađih dana po nekoj boji glasa. Ja sam rekla šta je moje mišljenje i zaista stojim iza toga. Bravo, svaka čast što sam mene. Hvala puno. Ana? Pa ne podsjećaš ti mene na Ljubu toliko koliko si ti svoj. Imaš ti svoj triler, svoju emociju, svoju boju glasa, ritmički si stajao odlično, malo jeste u drugoj pesmi bilo... Tremu sam imao malo, stvarno. Ja te potpuno razumem, ali smo se ovdje dogovorili da se o tremi ne priča. Da, izvinjavam se. Šalim se malo. Svaka čast, bio si odličan. Dobro, hvala. Marija? Pa ako izuzmemo ove sitne greščice koje su već kolege spomenule, ti si, dečko, ovu prvu pesmu sašio onako, tačno, u ton. Meni se to stvarno svidalo. Samo, eto, ne znam šta se desilo od prošle godine do ove da sad dobiješ 7 da, a da prošli put ispadneš u prvom krugu. Šta se desilo? Druga pesma je prosudila. Koja je bila druga pesma? Put me zove, peo sam u prvoj, tebe da zaboravim, imao sam svih 6 i na kraju je bilo 3-3. Znači, od Šaulića do Bešlića je put bio brz. Okej. Onda, znaš, pronašao si se i cepaj samo to. Da. Hvala. Dobro, Bosanac? Od mene je presudila jedna stvar u prvoj pesmi. Ti si pevao tako jednim umilnom bojom glasa vezano za tekst i pesmu, ko, Boga mi, onako jedan momčić od 11-12 godina koji oca mazi ili otac njega, to je neka gužva u malom prostoru, ali si je donio za 10. A na drugoj sam pjesmi glasao, zato što je ta druga pjesma snimljena valjda drugom polovinom prošlog veka, ali početkom druge polovine prošlog veka i vrlo ličiš na original. Sa tim jodlovanjem, sa tim svim nekakvim trilerčićima i to me ovako vratilo u moju mladost, moje detinjstvo. Bravo. Hvala vam puno. Vidim ja da se ti poprilično treseš, ali nemaš 7 da. Izvinjavam se, čekaj. Završna reč, Aca Lukas. Slušaj, ja se najviše slažem sa Marijom, iako je ona to rekla kao grešku. Ti si, prijatelju, prve dve pesme, ili ti obe pesme, sašio i odavno nisam čuo neko tako tačnije peva ovde na ovoj bini. Tačno. A to je svaka tebi čast. Svaka čast, vidim ja da se ti treseš, nema razloga, 7 da za tebe. Maestralno. Evo, izvolio bude, hvala. Hvala puno.